Wow, kakva super kućica za lutke. A ko živi unutra? Pa to su lovci na demone, Rumi, Mira i Zoe. One će sve zajedno živeti u kućici. Kako lepo. Ko je ovo? Ja sam vaša noćna mora, zli demon. Vas niko neće spasiti. Odmah ću svom tamnom silom uništiti vašu kuću za lutke zauvek. Uspelo je. Ćao, ćao, devojke. O ne, kakav užas. Kućica za lutke se raspala. Gde će sada lutke živeti? Dobro, nemojte biti tužne, jer imate sjajne lutke koje će vam pomoći da izgradite nove kuće. Da, to je super ideja. Sad ću iseći od kartona sve potrebne delove za novu kućicu. A sada uzimam pištolj za lepak i lepim sve delove među sobom. O, da! Odlično mi ide! Stavit ću krov. Aha, ispalo je super! Šta? Moja lutka Rumi me je naučila par trikova. Dakle, uzimam karton i sečem ga mojim moćnim oružjem. Ja! Par pokreta i ovaj karton se pretvara u potrebne delove za moju kuću. Da, gledajte, oni se sami slažu u potrebnu konstrukciju. Uspela sam! Pa dobro, šta je ovo? Ojuj! Oprosti, Liv, ovo je krov moje kućice. Pokušavam da ga postavim na pravo mesto. Hajde još malo. Da, uspela sam. Moja Zoe je veoma srećna zbog svoje nove kuće. Baci kocku. Oho, devojke, odlično ste odradile posao. Sada svaka vaša lutka ima svoju kućicu. Svaka vam čast. Ostalo je da ih ukrasite iznutra. Imate li ideje šta bi se moglo uraditi, jeli? Da! Moja lutka prelepo peva. Napravit ću na prvom spratu pravu scenu kako bi moja Rumi mogla da nastupa. To je odlična ideja. Dakle, stavit ću zvučnike i gitaru. Ali to još nije sve. Treba mi neonsko osvetljenje. Koristit ću ove divne narukvice. Zalepit ću ovako. Wow, kako je svetlo! Neverovatno! Jel ti se sviđa? I meni! A pozadi treba staviti veliki ekran. Hajde, Rumi, izaberi koji plakat ti se dopada. Odličan izbor! Stavit ću ga na scenu i dodati par ukrasa u obliku zvezda. I stavit ću 3 mikrofona. Devojke, sve zajedno možete nastupati i pevati. Hajde da isprobamo scenu. Wow, Liv, kakva super ideja. Sada uvek možemo da organizujemo koncerte. To je tako zabavno. Ideja. Želim da napravim kuhinju na prvom spratu, da naše lutke mogu lepo da jedu. Dakle, zidove sam išarala grafitima. A ovdje ću staviti sudoperu i šporet. Odlično, tu će biti sto i stolice, a ovdje polica. Na njoj ću rasporediti nudle. A tu će stajati frižider sa različitom hranom. O da! Zoe, kako ti se dopada nova kuhinja? Jel ti se sviđa? Hajde, pokušaj da skuvaš sebi nudle. Sigurno si ogladnela? Znam da si ti profesionalac u tome. Svaka čast. Vidim da si zadovoljna, a znači da sam i ja. Devojke, navalite, ovdje sigurno ima dovoljno za sve. A ja želim da napravim teretanu, gdje naše devojke mogu zajedno da treniraju. Sigurno je potrebna kruška za udaranje. Treba trenirati udarce pre susreta sa demonima. A tu će biti tegovi, a ovdje ću okačiti noževe i koplje moje Mire. I želim da po celoj sobi okačim cool plakate, da motivišu devojke za sjajne treninge. Tako je. I potrebno je više različitih detalja. A na pod ću staviti tepisi za vežbanje. Devojke, pošto ste već jele, idemo na trening. O da, kako ste moćne i jake, svaka čast. Dajte sve od sebe.
O da, odlično vam ide, hajde još. O, ideja. A mogu na drugom spratu da napravim spavaću sobu. Moja lutka će se ovdje odmarati. Dakle, potreban je krevet i više jastuka. Tako je, a tu će biti zavese. Stavit ću fotelju, a na zid ću okačiti divlju mačku. Kako je lepa! Rumi, kako ti se sviđa soba, jeli? Izvoli konzolu za igrice. Vreme je da se malo odmoriš. Uživaj, draga, zaslužila si to. Wow, Liv, to si baš dobro smislila. I ja ću napraviti spavaću sobu za svoju lutku. Ovdje ću staviti krevet. A na zidovima želim da nacrtam prelepu sakuru sa senicom. Wow, lepota. Dakle, a tu ću okačiti zavese. O da, uspela sam. I treba mi par polica za stvari. Da, ali to još nije sve. Na pod ću staviti tepih. Eto, Zoe, hajde uđi u svoju novu sobu. Šta? Da li bih htjela da se presvučeš? To je sjajna ideja. Hajde da probamo neku odeću za tebe. Dakle, kako ti se dopada ovo? Ne, to nije to. A zlatni kostim? Ne odgovara. Možda zeleni? Kako divno! Da, tako ti dobro stoji. Zoe, dođi ovamo. Hajde da se slikamo. Lepota. Dakle, nastavit ćemo da ti biramo odelo. Ne, to nije to. Šta kažeš na crveni? Uopšte ne. Možda ovo? O, da. Ovo je definitivno najbolje odelo za tebe. Izgledaš sjajno. Jao, zaboravili smo da ukrasimo krov. Okačit ću na njega sliku tvog profila. Kako sjajno izgleda, sviđa mi se. Na drugom spratu ću staviti tepih, a na zidove ću zalepiti tapete u obliku ljubičaste cigle. Tu će biti bazen, a unutra ću sipati gomilu loptica. A tu ću okačiti policu za igračke i suvenire. O da, i dodat ću više svetla. Mira, tvoja soba je spremna. Da li treba još nešto dodati ili sve super? Odlično, znala sam da će ti se dopasti bazen u sobi. Šta? Zar su zaista sagradile 3 kuće? Kako ste se usudile? I njih ću uništiti! Ne, i mi imamo super sile kao i naše lutke. Devojke, hajde da mu pokažemo snagu muzike. Jeste li spremne? Pevajte! Šta? Kakav je ovo odvratan zvuk? Loše mi je! Prestanite da pevate! Ne mogu da se suprotstavim ovoj muzici! To! Devojke, uspjele smo da pobedimo demona! A mi smo baš kao naši lovci na demone! Tako smo cool! Da, presrećna sam! Drugarice, hajde da zamolimo naše lutke da organizuju koncert u čast naše pobede. Sjajna ideja! Ja sam skoro završila da pravim kućicu od medenjaka za mog čavačuljka. Posljednji dodir i to je to. Mali, čestitam ti, tvoja nova kuća je spremna. A ko je to? Majlina, mlađa sestra. Ponovo pravi nestašluke dok niko ne vidi. Grinču, šta da radimo? Okej, sad ću te baciti u kućicu od medenjaka. Jesi spreman? To, pravu metu. Jess, zašto si to uradila? O ne! A šta se to čuje? Oho! Na nas padaju ogromni pokloni koje je ispustio Deda Mraz. Kako sjajno! Nikada nisam imala tako velike poklone. Jess, hajde da ih raspakujemo. Oho! Pa to su nove kućice! Kako sjajno! A možemo napraviti kuće za naše lutke! Moj Grinch će biti srećan zbog takve kuće. A već znam šta da mu napravim.
Hej, Jess! Tvoj bezobrazni Grinch zadirkuje mog čovečuljka? Hej, Grinch nije bezobrazan. A što to tako lepo miriše? Čekajte, moja nova kuća je stvarno od medenjaka? Super! To je baš ukusno! Miley, tvoj medenjak nije zadovoljan što jedeš njegovu kuću. Jao, izvini, Medo, a nisam mogla da odolim. Ne brini, sad ću sve da popravim. Ukrasit ću krov vencem, a sad ću dodati ukrase od krema i bombona. Da, tako je. Odlično mi ide. Ispalo je preslatko. A baš mi se sviđa. A sad ću napraviti jelku od medenjaka. Ona će odlično ukrasiti tvoju kuću. Pogledaj kako je lijepo ispalo. Stavit ću je ovdje. I dodat ću još nekoliko komada. Da, to je predobro. Baš mi se sviđa. Doneo si mi još ukras. Hvala. To je baš ukusno. Hajde da stavimo to na kućicu. A još ću ti staviti slatka vrata i dodati balkon. Zatim par prozora i to je to. Ispalo je baš božićno. Baš mi se sviđa. I moj medenjak je također zadovoljan. Pa šta, tvoja kuća nije nešto, a moje će biti bolja. Ja ću također imati vrata, a još 2 pufnasta prozora. Neću zaboraviti na balkon. A gore će biti Grinchova glava sa rukom koja drži igračku. A tu će biti noge. I dodajem slatkiše. Odlično je ispalo. Sviđa mi se. Grinchu, a da li se tebi sviđa, je li? Ni loše, ali ne sviđa mi se ovaj sneg. Popravi to. Naravno, prijatelju, imam brašno. Sad ću otvoriti pakovanje. Ne ide mi. O ne, Jess će sada pocepati pakovanje. Da, hajde. Ups. Pakovanje se pocepalo. I sad je sve u brašnu, o ne. Ajoj, čini mi se da mi je brašno čak i u ušima. Hej, nemoj da mi se smeješ. Zato je sada sve lepo prekriveno snegom, mislim brašnom. Mom Grinchu se sviđa, to je najvažnije. On je baš to i htela. Okej, a ja ću ukrasiti svoje dvorište. Treba postaviti fenjere. A tu će biti lepe atrakcije. Svi vole atrakcije, jel da? A ja ću staviti ovdje par kućica. O, kako divno. Ispao je pravi mini grad ispred kuće. I zar može biti kuće bez jelke? Da, tako je lijepo. I ja ću imati lepu jelku. Došla mi ideja. Stavit ću železničku prugu oko kuće. A zatim ću pustiti voz. Sada voz ide oko kuće, gledajte. To je divno. Imam još jednu ideju. Sad ću razbiti sjelicu. Da, mislili ste da ću početi da pričam strašne priče? Pa ne. Gledajte kako lepo sijaju naše kuće. To je predivno. Da, ispalo je stvarno super. Kao u bajci. Odmah osjećam atmosferu nove godine. Mom medenjaku se dopalo sve što sam uradila. Tako mi je drago što mu se svidjela. Grinchu se također svidjela moja zelena kuća. Sad će moći da živi ovdje i kvari svima novu godinu, zar ne? A šta ćemo dalje raditi? Ja znam, treba ukrasiti kuću iznutra. Dakle, za sada sve izgleda vrlo prazno. Počet ću od prizemlja. Prvo ću uzeti medenjak i zelenu glazuru. Obojit ću medenjak, a zatim nacrtati srce. Tako je. Hajde, uzmi i okači to u kući. To
To će biti tvoja prva slika. A još želim da cela kuća bude u novogodišnjim slikama. O, da, savršeno. Ovdje ću staviti kauč, fotelju i sto. A tu će biti stepenice. Na prvom spratu ću staviti udoban kamin, a tu će biti sto i stolice gdje će moj medenjak slaviti Novogodinu i jesti slatkiše. I obavezno mora biti jelka. A ispod jelke će stajati puno poklona. O, to je divno. Kako ti se sviđa, jeli? O, tako sam srećan. Moja kuća izgleda tako dobro. Ovdje sve što tako volim. Mogu da ležim na kauču, da jedem slatkiše, a još ima i kamin. Wow! Ovdje je tako toplo. I ove čarape su prelepe. Hvala ti, Miley. To je prelepo. Baš mi se sviđa. Drago mi je što ti se dopalo. O, što tamo radi Jess? Ja pravim šare. Hoću da moja kuća iznutra podsjeća na prave pećine. Da, gotovo. A zatim ćemo staviti krevet u prizemlju. Savršeno, tu će moj Grinch spavati. Čekaj već sada. Zar ja moram dalje sve sama ukrašavati? Pa dobro. Ovdje ću staviti ormar sa odećom. A tu će biti noćni stočić sa satom. Ovdje neka bude ogledalo. Sada prelazimo na drugi sprat. Tu će biti fotelja, orgulje i peć, da bi u kući uvek bilo toplo. Odlično. 2 sprata su spremna. A što da radim na trećem? O, smislila sam. Stavit ću ovdje jelke. Tako je. Kod mene je sve spremno, pogledajte. O, dobro si sve uradila, Jess. Ja idem dalje da spavam. Super, ali mislila sam da će biti više oduševljenja. O, ti si tako sladak. A što ovdje radi Grinch? Odlučio je da napravi novogodišnji šou. Sjajno, izgleda zabavno. Dok Grincha odvraća Miley, ja ću pojesti par medenjaka. Prelepo. A učinilo mi se. Hajde, Grinchu, nastavi. Mogu ukrasti još par medenjaka za Grincha. I on je ogladneo. Grinchu, možeš da završavaš. Ja sam završila. O, ja sam se umorio. Predstava je završena. Svaka čast. Hvala na pažnji, ja odlazim. Šta? Već? Ali bilo je tako zabavno. Čekajte, šta ste uradili? Ukrali ste medenjake iz moje kuće? To je prelepo. Ovo je pravi užitak. Baš mi se sviđa. Šta? Kako su smeli? Pojeli su skoro svu moju kuću. O ne! Sad će i mene pojesti. U pomoć! Šta? Ne! Odmah prestani! Moj jadni medenjak. Ne brini. Super, zanimljiva stvar. Slušaj, Miley, možda hoćeš da popiješ sa mnom čaj sa medenjacima? Znaš, a što da ne? Hajde! Ovo je stvarno ukusno. Da, ja sam ti rekla.